Nisam odavno bila tamo. Znam da ne može ništa da mi ponudi sem iluzija. No danas kada mi je rođendan je poseban dan kada ću častiti sebe iluzijom. Naš ceo boravak na zemlji je iluzija i zato simbolično dati sebi iluziju za rođendan je baš pravi poklon. A imam i ja jedan poklon za maga ukoliko bude hteo da ga prihvati. Kako se ono dolazi do te njegove radnje? Zamislim, poželim i puf, tamo sam. Šetam istim putem kojim sam dolazila nekad. Nema radnje, da se nije trajno izgubila i moja želja da je pronađem nije više dovoljna. Baš bi mi bilo žao da ne vidim više maga, iako se zapravo nismo nikad susreli. Ali ne manifestuje se tako. Kakva sam ja to veštica? Treba da budem ona koja ulazi u njegovu radnju. Vizualizujem to. Hodam putem, rasterećena i sasvim uverena da kada se okrenem, radnja će biti tamo gde je nije bilo. Maločas i delovalo je kao da je nikad više neće ni biti i abrakadabra. Čiribu, čiriba. Samo se okrećem i na mestu gde sam maločas prošla i bio je neki korov, stoji magova radnja u punom sjaju. Ulazim i mag sedi na svom starom mestu. Malo je ostario i omršavio, kosa mu je još crna i razbarušena. Kao i uvek izgleda pomalo mračno i zastrašujuće dok me ne prepozna i široko se osmehne. Njegov dečački osmeh obasja lice i celu prostoriju. Došla si mi, veštice, dugo te nije bilo. Veštica. Nema me na mestu iluzija, znaš to, mag. Znam, ipak danas si tu. Veštica. Danas mi je rođendan, mag. Pa srećan ti rođendan, izvini što se nisam odmah setio. Znaš da ne pamtim takve stvari. Veštica. Znam, nije ni važno. Ne volim moj rođendan i stoga sam rešila da za njega kupim sebi jednu iluziju. Mag. Prava odluka. Da je sreće da ti poklonim iluziju, ali posao loše ide, moram da ti naplatim, ali za sledeći rođendan. Veštica. Ne brini, nije novac problem, to je samo energija. Nego, gde su ti slike, mag? Nema slika, niko ih više ne traži i ja više ne slikam. Ali imaš ove napitke, pa sveće za spelove, razne magijske predmete, avane, obredne noževe, škriljice, kristale, veštiće šešire, paukove i bundevice. Pogledaj samo, sigurno ćeš naći nešto za sebe. Veštica. Ali da više ne slikaš, čak i ako se ne prodaju, mogao bi da slikaš za sebe, za svoju dušu. Ti imaš dar i ono što je božansko, duša dolazi kroz njega. Mag. Znaš već da ne verujem u te darove i talente. Slikarstvo je samo još jedna stvar u kojoj sam vešt, a vidi u čemu sam još sve. Veštica. Vešt si, moram da priznam. Radnja ti sija i miriše opojnim mirisima. I svaka sitnica deluje kao umetničko delo. Iako kada iznesem iz radnje, ko zna šta će od nje ostati. Mag. Tako je to sa iluzijama. Nego, ja znam šta ti tražiš, romantičnu ljubav, i ja ću ti je dati. Pogledaj ove crvene sveće ovde. Njih izrađujem po liku. Eto, imat ćeš i moj vajarski talenat ujedno. Jedna sveća bit ćeš ti, druga sveća bit će tvoj voljeni. Započet ćeš spel sa mladim mesecom. Spojit ćeš dve sveće što bliže da gore jednim plamenom i vizualizovati romantičnu ljubav sa njim svakoga dana. Kada sveće izgore, spel je gotov. Zapakovat ćeš ih jednu vrhom na drugu i čekat ćeš ispunjenje, a sa tvojim veštičnim talentom ono će doći i pre završetka spela. Veštica. Zajednički plamen. Možeš li drugu sveću da napraviš po tvom liku? Mag. Uvek sam znao da si luda, ali toliko baš se nisam nadao. Pa ti hoćeš da sam sebe zamađijam i da vidim samo tebe od toliko žena na svetu. Ne dolazi u obzir.
Ni za kakve pare, nego evo kad smo kod para ja ću ti prodati ovaj amulet. Pokazuje predivno izrađeno zlatno sunce sa znakom Jupitera u sebi. Oko njih je plava boja i neki znaci koje ne raspoznajem. Mag. Ovo je specijalno izrađen znak kojim sam uradio sa anđelima i donosit će ti novac stalno. Živećeš u svakom obilju, a novac će ti pristizati kad god poželiš. Veštice. Ovo D ispred anđela mi se ne dopada, a znam da ti ne radiš sa anđelima. Sem toga, ne vidim da je tvoja novčana situacija baš bajna. Stoga neka hvala. Imaš li još neki poseban spel? Imam. Pogledaj ovu bočicu sa sjajnom ljubičastom tekućinom. To je magija. Ako ispiješ 6 kapi, postaćeš najmoćnija veštica. Kontrolisat ćeš sve u svom životu. Imati sve što poželiš. Živećeš život obilja i ljubavi, sreće, radosti i magije. Neverovatnih čuda koje se dešavaju svakog dana. Imaćeš kreativnosti i bit ćeš popularna. Tvoje knjige će se prodavati u neverovatnom broju primeraka. Tvoje reči uvek će dopirati do onih koji te razumeju i kojima su potrebne. Živećeš u svetu gde će te okruživati podrška i ljubav. Veštica. To divno zvuči, ali u čemu je trik? Zar to nije nešto što bi svako poželeo? Kako se nisi obogatio zahvaljujući tom spelu? Mag. Trik je u ljudskoj prirodi. Obilje i ljubav ne izgledaju običnom čoveku uvek tako i oni misle da nemaju ono što već imaju. I onda uzmu novih 6 kapi. Kada se to dogodi, oni više nisu gospodari magije, nego je magija gospodar njima. Više ne mogu da izađu iz začaranog sveta u kome se često stvaraju najgore noćne more. Veštica. Zastrašujuće zvuči, ali kupujem. Veštica mora da ume sa mrakom kao i sa svetlom. Nadam se da neću uzeti više od 6 kapi, ali ako uzmem, bit će to poseban izazov. Ja ću uspeti da izađem iz tog začaranog sveta i spasim sve koje si tamo zarobio. I tebe, dodajem u sebi. Mag. Kakav ego. Ti uvek misliš da si posebna. Po čemu si to posebna? Po čemu si to drugačija od ostalih mojih mušterija i iluzija? Veštica. To ne možeš saznati iz pozicije iluzija, ali to ima veze sa poklonom koji sam ti donela. Želela sam da popijemo čaj istine. Ako smeš? Mag. Pa naravno da smem. Može. Ja ne verujem da istina uopšte postoji. Sve je stvar perspektiva i sve je iluzija. Ali pitanje je da li ti smeš da popiješ taj čaj. Šta ako se ispostavi da ono što si godinama mislila da je istina je samo jedna od iluzija? Veštica. Može biti i tako. Moram da rizikujem. Kucno je čas da saznamo. Gde mogu da skuvam čaj? Evo, donela sam potrebne biljčice za čaj istine. Samo da se skuva, izrazimo nameru, da istinu saznamo i popijemo. Mag. Evo ovde imaš rešo, neka bude istina. Veštica. Neka bude tako. Miris biljaka istine širio se svuda po magovoj radnji. Mešao se sa mirisom iluzija i nekad nisam mogla da razaznam koji je koji. Ipak čaj istine je najmoćniji spel koji znam. Verujem da će rasvetliti istine o magu i meni koje su nam do sada bile nedostupne. Na polici je stajao ljubičasti napitak. Mag je predložio da nam uspem po 6 kapi napitka u čaj, tek da nam istina ne bude suviše bolna. Ali neka iluzija sačeka, uvek je možemo umeti. A danas je poseban dan, moj rođendan, na koji je mag iluzija pristao da popije sa mnom čaj istine. Kakve posledice će sve to imati, ne znam, jer istina je vrhovno dobro i nema obim. Saznavat ćemo istine i koje želimo i koje ne želimo, prijatne, neprijatne, o sebi, o drugima. Spel istine može boleti, čupati sve lažno, što se nakupilo u našim životima, a nama će to biti bolno, jer nismo bili svesni te lažnosti.
ali kada oluju koju donese istina preživimo, put će nam biti čist i vidjet ćemo ono što nam do tada nije bilo dostupno. A za sada uživajmo u sadašnjem trenutku i popijmo čaj.